A dan rudara, 6. avgust, praznik je za još jednu instituciju u Srbiji. Naime, tog datuma 2012. Narodna banka dobila je najdugovečnijeg guvernera, tačnije guvernerku u novijoj srpskoj istoriji. Jorgovanka Tabaković punih 11 godina vodi monetarnu politiku i brine o stabilnosti cena. Kako joj ide ovo drugo, proverite cene u najbližoj prodavnici. Ali nije baš sve tako crno. Portret guvernerke slika naš Željko Veljković. U marketinškom bloku ove Hronike Pećkog okruga razgovaramo sa gospođom Jorgovankom Tabaković, direktorom poslovne jedinice Priština Raiffeisen iz Peći. Dobroveče vama ovde u studiju i svim gledalcima. Pravo mi je zadovoljstvo da posle skorašnjeg boravka na televiziji obavestim naše komitente, oni koji to još nisu, sa kakvim je uspehom Raiffeisen završila prošlu poslovnu godinu. Put do guvernerskog raja za Jorgovanku Tabaković nisu uvek činile samo uspešne godine. Rođena u Vučitrnu, studirala u Prištini. Diplomirala na ekonomskom fakultetu 1981. Na istom magistrirala 1989. I zaposlila se u Prištinskoj gimnaziji. Odatle prešla u lokalno trgovinsko preduzeće, pa u Prištinsku banku. 1992. političku karijeru počinje učlanjivanjem u Srpsku radikalnu stranku. Dve godine kasnije, prvi put je na izbornoj listi, zbog čega dobija otkaz sa mesta pomoćnice direktora Prištinske banke. Bankarsku karijeru nastavlja u privatnoj Raiffeisen iz Peći, političku u skupštinskim klupama. Jorgovanka Šešelju ostaje verna do 2008. kad od Tomislava Nikolića dobija poziv koji se ne odbija, da zajedno grade naprednu Srbiju. Zajedno su i studirali, on osnovne, ona doktorske studije. Na novosadskom privatnom FABU su doktorat je odbranila 2011. I onda doktorski krenula u borbu za vlast. Za razliku od vas da niste napravili jednu trafiku, dozvolite mi. Ja ne pravim trafike, čoveče, ja sam doktor ekonomije, bavim se monetarnom politikom. Pa doktore ste napravili nekoordinaciju. Osim da lepo pričate samo. A vi ne znate da postoje doktori ekonomskih nauka? Pa ne, ja znam. Jorgovanka tada nije znala da će 4 godine kasnije novinari CINS-a utvrditi da je doktorat dobrim delom plagijat. Ali to više nije bilo važno, jer te 2012. Tomislav Nikolić bio je kandidat za predsednika, ona za premijerku. Toma je postao predsednik, za vladu su jezičak na vagi bili socijalisti, pa je premijer postao Dačić. Ali Jorgovanki je pripalo mesto na kojem je plata veća nego predsednička i premijerska zajedno. Od tog avgusta 2012. prošlo je punih 11 godina. Ja mislim da je javnost najviše pamti po onoj izjavi kad su je pitali novinari prošle godine da je porasla cena krompira, ona je rekla da je to zato što se organizuju svadbe, malo više pa se više i jedu i troše krompiri. Međutim, ako znate ceo kontekst, vidite šta se dešava u poljoprivredi i u svetu, rekla bih da to, da se možda nije baš najbolje snašla u oceni šta su uzroci inflacije u Srbiji. Pamtiće je javnost i po krompiru, ali i po zapošljavanju sina, optužbama za mobing, sumnjivim javnim nabavkama i privrženosti Aleksandru Vučiću. Pamtiće je i po rekordno niskoj inflaciji tokom većeg dela mandata, malo i zbog toga što je međunarodno okruženje išlo na ruku, a ona čvrsto držala kurs. Te dve kombinacije, znači izuzetno povoljnih međunarodnog okruženja i fiksnog kursa je dovelo do toga da smo imali stvarno jedan period verovatno nezapamćene stabilnosti makroekonomske u Srbiji. I sada imamo taj, da kažemo, taj šok koji je nastao 2021. godine i koji je prelio se iz sveta na nas. I rekao bih da je taj devizni kurs koji je dalje stabilan, dobrim delom zaslužen što kod nas inflacija nije znatno viša. Ali prema najnovijim podacima za jul, međugodišnja inflacija u Srbiji je 12%, odnosno dvostruko više nego u Evropskoj uniji. Guvernerka podiže kamatnu stopu i vuče sve poteze koje ima na raspolaganju. Prema mnogima, to radi prekasno. Ako je inflacija mera uspeha centralne banke i guvernera, a uglavnom jeste, to je prvi zadatak centralne banke, da, jedan veći deo njenih mandata je obeležila stabilnost i može se s te strane reći da je uspešna i imamo poslednje 2-3 godine te visoke inflacije i onda možemo reći da je u tom periodu manje uspešna.
Jorgovanka nikada zasluge nije preuzimala samo za sebe, mada ni kritike nije primala lako. Umjesto pune nezavisnosti institucije koju zakon propisuje, ona je uvek bila ponosna na koordinaciju poteza sa predsjednikom i vladom. Mislim da ovih njenih 11 godina kontinuirano obeležava pitanje nezavisnosti ove institucije koja je u opisu posla da bude nezavisna u bavljenju monetarnom politikom. Nikada do kraja rešen problem kredita u švajcarcima ostaje jedna od mrlja jer sluti na pravnu nesigurnost. Ali za 11 godina sigurno je bilo i dobrih poteza. Povećan je recimo možda nivo transparentnosti kad je reč o troškovima kredita. Mislim da je to, pozitivno. U platnom prometu su uvedene neke funkcionalnosti koje građanima omogućavaju da možda malo brže dobiju svoje pare. Dakle, to je iz perspektive recimo građana, ali generalno pitanje političke nezavisnosti od jednog čoveka i dalje ostaje otvoreno. Podsjećam vas također na ono same one izjave da je, ne znam, predsednik savjetovao da se kupuje zlato, što je naravno u redu da Narodna banka kupuje zlato, ali se time unižava kredibilitet te institucije. Jorgovanku Tabaković zovu još i Cica, ali ako staž na mestu guvernerke potraje, Jorgobanka bi mogao da bude ili njen novi nadimak ili novo ime Narodne banke. Željko Veljković, Televizija Nova.